Ajmo sad, dosim, ajmo.
Thank you.
Dobro, ne moram vam baš upet, ali možete da se pridu za njim. Nema nam to krenu, ja zbog njega više. Ajmo stati! A evo, na zadatku. Pero, bot, pero. Nula, nula. Ima kakve druge. Ima. Dobro, posmićemo. Da. Koliko je reza? Nula, nula, sad se počeo. Sad se počeo. A, 5 minuta. 10 minuta. 9. Sunce me jebe, to će mi udara u ovo, ne vidim ništa. Ne vidiš ništa. Treba sam kapu uzeti. Ono ma, a ne. Možda imam ovo. Kaj je to? Dobro, ovo nije namjerno vraćanje doma, ne? To je neka neotrana leta. Ma je, ali te ko bi mu dobaci. To je nogomet, nabiju u visinu, što više, to je bolje. Koliko barca je. Ajmo,
Yeah.
Ne čeka nikog je.
Ma izgubio knjižicu.
ne, ja, Stipe. Ne pa ga. Pa ne, sad će da pajit novo. To je sad, ne, znači, Pekić je izgubio. Ma, izgubio je on prošlo sezonu. Ne da ti da igraš, a? Ivaniću, dobro te krenulo, a? Tu je kafić, ne od te posle se razbježati. Ima lopte sa sliču u njegu. Njihov je pušao. Njihov, baš to je pušao. A, vanje. Ekipa ko? Znači, gube 1-0, 1-0.
Nije, to sam.